Pozdrav svima. Danas ćemo otkriti kako da kupite stan ili kuću koristeći moć svoje svesti bez štednje, kredita ili pozajmica. Zamislite da zakoračite u dom iz snova, bez hipoteke, bez duga, bez bankarskih uslova. Odbacite stara pravila igre. Otkrivamo kako da stan postane vaš ne novcem, već pomoću svesti i duše. Po želji vašega srca. Otvaramo vrata novoj dimenziji gde kupovina stana ne zahteva kredit, već nešto mnogo moćnije. Vašu unutrašnju snagu i kosmičku saradnju. Danas otkrivamo kako se taj san može ostvariti. Moje ime je Svetlana Novak. Prenosim vam znanja o večnom životu i večnom razvoju i stvaralačkom ispunjenju vaših želja. Neka ova nova godina, neka ova 2024. bude godina kada ćete ispuniti svoje najlepše snove, možda čak i one koje nikome niste do sada rekli. Nagrada za decembar za komentare. Dakle, sada dajem nove knjige. Oni koji su redovno komentarisali, to su Dobrila Petković i Ljiljana Dolnišek. Inače, Ljiljana Dolnišek je jako aktivna i na svim našim grupama, na obukama, i ona voli da piše, voli da komentariše, zna to da radi i ja se i Dobrili i Ljiljani zahvaljujem. A vas ostale, molim da se uključite, bit će podele kasnije opet i seminara i grupnih obuka i praksi i tako dalje. Samo je bitno da budete aktivni i da pišete o svojim iskustvima. Radimo učenje dr. Grigorija Grabovoja. Naša današnja tema je realizujte san, vaša idealna kuća ili stan bez kredita. U svetu gde smo naučeni da je materijalno blagostanje rezultat teškog rada i finansijske discipline, predlažem revolucionaran pristup. Strukturiranje svesti. Šta znači strukturiranje svesti? Pa da sve možete da postignete, bukvalno sve, u potpunosti, poštujući sve božanske moralne zakone i zakone svemira. Dakle, ovde nije reč samo o želji, već o svesnom stvaranju realnosti. Kada se uskladimo sa univerzalnim zakonima i naučimo da upravljamo sa svojim informacijama i svojom energijom, otvaraju se vrata ka neograničenim realizacijama. Kao što sam rekla, ključ je u strukturizaciji svesti. Kada se uskladimo sa frekvencijama uspeha i obilja, koje su već u nama od rođenja, svemir počinje da radi u našu korist. Zašto danas ljudi imaju milion problema, zašto su bolesni, zašto imaju u porodicama probleme i to velike? Upravo iz razloga što se nisu uskladili sa svojim unutrašnjim bićem. A vaše unutrašnje biće je božansko biće, to je biće gde je Bog ugradio sve najbolje. Ali čovek je krenuo negde padom svesti i zaradio je to što danas ima, a to je neuspeh i to je starenje i boleščine i plus je odlasti sa ovog sveta. Dakle, mi sada treba da aktiviramo ta znanja duboko u nama, to nije zaista teško, i da se uskladimo sa frekvencijama svemira, svemir je celo fizičko telo jedinoga Boga, i da krenemo da ostvarujemo sve što želimo. Naše misli imaju moć da oblikuju našu realnost, a kada se fokusiramo na pozitivan ishod i širenje ljubavi, otvaramo vrata fantastičnim mogućnostima. Svako od nas nosi u sebi ogromnu moć, koja tek sada postaje predmet šireg razumevanja. Kroz upravljanje, koncentraciju i jasnoviđenje, a i vizualizaciju, mi aktivno učestvujemo u kreiranju sveta u kojem svima može biti dobro. Sveta gde je ljubav naš vodič.
Danas govorimo o praktičnim koracima kako da upotrebite ove tehnike kako biste manifestovali svoj idealan dom. Ovo nije magija, ovo je primenjena svest. I zapamtite, ovo je više od ličnog dobitka. Kada kupujemo stan na ovaj način ili kuću, svejedno, mi radimo upravljanje za dobrobit celog sveta. Jer uvek radimo za makro spasenje svih, da svi imaju idealan dom, pa i ja. Dakle, uvek tako radite, da svi imaju idealno zdravlje, pa i ja. Da deca svih imaju idealan posao, da zarađuju i da žive u obilju, pa da to ima i moje dete. Da sva deca sveta imaju obrazovanje po normi Boga i moje dete takođe. Dakle, tako uvek radimo za makro spasenje i onda naš individualni uspeh postaje deo globalne harmonije i blagostanja. Jer vi sada ne ostvarujete samo uspeh za sebe, nego unosite frekvenciju večne dobrobiti za sve one koji isto žele da ostvare što i vi. Dakle, vi im bivate kao jedan svetionik koji trajno svetli u kolektivnoj svesti i obasjava svima sreću, radost i obilje. Dakle, kada radimo, evo ovaj cilj, da imate idealni dom, neko voli da ima apartman, stan, kuću, neko želi da ima neku kolibu na planini, pa tamo je srećan, to je sve u redu. Onako kako vi zamislite, tako treba i da bude. Ali isto tako kad radimo za makro spasenje, pomislimo da svako dete na našoj planeti, a i dalje od naše planete, ima topao dom. Da ima sve što mu je potrebno, da može da stvara za dobrobit celog sveta i da svi zajedno budemo u ovom prekrasnom trenu, a da je tren naš jeste večni život. Bog živi u večnom sada, on ne živi u prošlosti, budućnosti, pa malo pre godinu dana, pa onda malo plus 100 godina razmišlja o tome. Ne, Bog živi u večnom sada. Dakle, hajdete da mi živimo u tom večnom sada, da taj jedan tren bude večni trenutak koji će trajati po normi Boga i da svi krenemo brzo da se podmlađujemo i da se samo isceljujemo, što je jako važno da se iskoreni beda, bolest, muka, neimaština, starenje i odlasci. A to možemo uraditi samo ako radimo svi zajedno. Tehnologije. Ako imate želju da imate nov stan, znajte da vam je to vaša duša prosledila. I nemojte skrivati te želje negde duboko u sebi, nego jednostavno krenite da radite tehnologije, obraćajte se Tvorcu, spajajte celokupnu svoju ličnost sa ličnošću Boga. Vidite ovu sliku, da vidite telo čoveka, ovo veliko, to je ceo svemir, a vi vaše telo, vi ste ćelija u telu Boga, razrastajte, znači rastete, rastete, rastete i vaša koža dolazi do unutrašnjeg dela kože jedinog Boga. I kada spojite svoje telo sa telom Boga, jasno se obratite Tvorcu da vam treba nov stan, kuća, šta vam već treba. Ali ja uvek kažem neka bude volja tvoja. Bogu se tako obratim i onda sam primetila da dobijem 100 puta više i 100 puta bolje od onoga što sam recimo sama zamislila. I sada se time rukovodim. Dakle, hoću da se preselim u Grčku, tražim već 2 godine neko adekvatno, našla sam mesto, ali tražim novogradnju i tražim ono što će biti zaista moje uživanje, ali hoću tamo da radim online i hoću da budem pored vode. I radim na tom cilju. Dakle, tek sam sad našla lokaciju, novogradnje je u pitanju. Nije to na samoj obali, već je na 300 metara od obale, ali prvenstveno sam mislila da bude na samoj obali, ali ne mogu da nađem novogradnju i ja se obraćam Bogu. Samo neka bude Božja volja. Dakle, neka ne bude ništa po mom, sve neka bude po Božijem
Ja ću biti zadovoljna. Biću presrećna. Kako god bude i šta god bude, a znam da će biti jer radim tehnologije i idem ka tom cilju. I pripremam knjigu za svetski nivo na engleskom da je izdam i znam da ću dobiti za tu knjigu od izdavača sigurno taj novac da mogu da kupim ono što želim u Grčkoj i da se tamo preselim bar 6 do 8 meseci godišnje. Dakle, slobodno maštajte, slobodno postavite cilj. Cilj treba da bude veliki. Uvek radite za makro spasenje, to je jako veliki cilj. I kako za sebe zamislite idealan dom, tako recite da svima je idealan dom. Ja tako uvek radim. Znači, kad god uzimam neku nekretninu, kažem, ako je to interes u mene i moje porodice, onda da kupim. Ako to nije norma Boga, ne treba da kupujem. I to nekako Bog uvek kanališe kako i šta treba i ono što se desi, to zaista bude nešto najbolje. Dakle, vi možete vizualizovati svoj dom i to odradite ako imate moć vizualizacije. A ja ću vam reći da čak i ako imate moć vizualizacije, može se desiti ono što se desilo meni, da nikako nisam mogla da vizualizujem svoj novi stan. Samo sam znala koju hoću kvadraturu, znala sam da mora biti kraj reke, znala sam da hoću veliki dnevni boravak od 50 kvadrata, da imam dva kupatila, znači to mi je bilo prvenstveno. Ali nikako nisam mogla da zamislim unutra nameštaj niti da se šetam po tom stanu. I onda sam se pitala šta je to, znači postoje neke blokade, o čemu se tu radi. Bila sam uporna, 4 godine sam radila tehnologije i na kraju je počela takva zgrada da se gradi i ja sam ostvarila taj svoj san i svoju maštu i uselila se zaista u prelep stan, ušuškan, znači iako sam u centralnoj gradskoj zoni, to je toliko ušuškano i toliki je mir, a opet je kraj obale dve reke, šetalište ogromno, kraj vode, dakle sve onako kako mi je Bog dao najbolje moguće. Tako i vi odradite, slobodno dajte neke osnovne reference. Šta vi to hoćete, gde hoćete, kako hoćete, a onda prepustite Bogu realizaciju. Jer čak i ako nema novogradnje, kao što recimo nije bilo kad sam ja postavila moj cilj, eto, desilo se da je novogradnja krenula posle 2 godine. Znači, firma koja je odradila zgradu, kupila je zemljište i odradila fantastične stanove. I ja sam non stop dolazila kad je gradilište bilo i svaki dan radila tehnologije i stavljala u svetlosni stub celu zgradu i da ide lako i da ide poletno i da bude po normi Boga i stvarno je sve bilo perfektno. Ovi koji su gradili zgradu i nadzornici kažu da nikada lakše neka zgrada nije izgrađena kao što je ova. Ali kažem vam, ja sam tu uložila baš puno vremena, šetala sam kraj reke i svraćala sam non stop i stajala po pola sata i držala celu zgradu u stubu svetlosti jedinog Boga. I to sam radila jedno vreme, dok to nije negde u meni leglo, da treba baš tu da živim i dalje sam nastavila da radim do kraja izgradnje. I mogu vam reći, sad sam tu 3 godine, prezadovoljna sam, prezadovoljna. Znači, ogromne garaže, široki boksovi za garažu, stanovi divni, zidovi su visoki, skoro 3 metra, dakle, predivno, ne mogu da vam opišem kako je to Bog normirao. Dakle, vi odradite slično ili odradite onako kako vi smatrate da treba da bude, ali ja vam savjetujem da uvek kažete da bude norma Boga na kraju, jer će to ispasti mnogo, mnogo, mnogo bolje nego što ste vi u početku zamislili. Dakle, spajajte svoju ličnost sa ličnošću Boga i ostanite u tom stanju i vizualizujte to što vi hoćete. Da li hoćete neki dom na planini, možda na obali reke, jezera, mora, možda hoćete da živite u predgrađu većeg grada ili u nekom manjem gradu, što god želite. Odradite
da vi budete tu srećni. I tu koncentracijom da radite non stop. Ne možete da dozvolite da vam misli lutaju tamo amo. Zato što svi koji su ovo radili, a nisu imali recimo ove specijalne zahteve kao ja, da imaju stana, obali dve reke i tako dalje, oni su odrađivali i prodaju stare nekretnine i kupovinu nove za mesec do tri. I to ljudi koji su tek ušli u učenje, ali nisu imali velike zahteve. Znači, bilo im je da prodaju tu nekretninu i da kupe drugu i to se ostvarivalo jako brzo. Dakle, ja sam dala već jedan klip na ovu temu 2019. godine i taj klip traje preko 2 sata jer sam ga stvarno dugo spremala. To je klip koji sam ja spremala 2 meseca. I ono što mogu da vam kažem to je da mnogi su po tom klipu radili i ostvarili svoj dom i snova. Eto, ja bih molila sve koji to jesu odradili da ostave komentare ako i dalje slušaju ovaj YouTube kanal, jer sva ta iskustva daju bukvalno vetar u leđa onima koji tek kreću da upravljaju i koji nemaju toliku sigurnost. Znate, čovjek se misli odakle mi sad 200.000 eura ili 300.000 da ovo kupim, nemam ja te pare, nisam kreditno sposoban, znači tu ovde ne pričamo uopšte o tome. Ne pričamo o kreditnoj sposobnosti, o pozajnicama, o kreditima, o tradicionalnim načinima kupovine nekretnine. Ovde govorimo o nečem sasvim drugom i dopustite Bogu da otvori taj put kako ćete se vi useliti u novi dom. I onda će se to i desiti, ali duboko u to verujte. Ja sve svoje ciljeve ostvarujem ne tako što polazim od novca, to me ne zanima uopšte, nego polazim od toga da vizualizujem, da vidim to što mi treba i onda novac stiže. Dakle, radim, naravno sve vreme radim, jako puno radim i novac stiže. Međutim, bila sam svedok i tome da odjednom neko dobije iznenada neko nasledstvo, da nije ni znao da taj neko, neki daljni rod je ostavio veliko bogatstvo u Americi, u Kanadi. Bila sam svedok tome i ljudi su dolazili do količine novca za koje, znate šta, ono ni u najluđim snovima nije mogao da zamisli da će se to desiti. Dakle, prepustite Bogu, načina ima milion. Ko recimo nema novac? Imate svest, imate dušu, radite i imat ćete uspeh. Druga tehnologija, koristite brojčani niz za dom i lečenje, odnosno oslobađanje od toksina. To je jedan te isti broj. E sad ćete vi da imate zadatak jedan lep, da razmislite zašto je novi dom i lečenje i oslobađanje od toksina jedan isti brojčani niz. Eto, to neka vam bude zadatak, a vi ako želite, ja bih vas molila, ostavite svoje komentare ispod ovoga klipa. Zašto je to jedan te isti brojčani niz? Da vi imate novi dom i da se oslobodite od toksina. Toksini mogu biti razni, to može biti i detoks tela, mogu biti toksini od pušenja, od narkotika, od ko zna čega, od chemtrailsa, ko zna od čega. Dakle, zašto je to jedan te isti brojčani niz? A brojčani niz je 975-198-931 i dovoljno je da znate prve tri cifre 975 i vizualizujte svoj novi dom. Ukoliko vam je teško da vizualizujete, lepo uzmite slike, raznorazne slike sa raznih strana, polepite ih na nekom velikom panou i neka vam to bude udarno da gledate recimo u dnevnom boravku ili gde već najviše sedite i vidjet ćete da će vaše misli i svest biti vezana za taj cilj i onda vršite koncentraciju svih svojih potencijala da se to materializuje. I treće, koristite ovaj 100% rezultat 918-197-185, brojčani niz za 100% rešenje. Možete isto koristiti prve tri cifre 918. Kad koristite prve tri cifre, morate znati namenu. I jasno vidite kako šetate po svom novom domu. Započnite sa jasnom vizijom vašeg doma, stana, kuće. Osjetite kako hodate po vašem domu, dodirujete zidove,
dišite prostor, dišite večnu materiju, dišite svetlost Boga, jer to je vaš prostor. Kad radite sa ovim tehnologijama, vaš prostor je taj. Pozitivan 100% i radujte se. Znači, vaša emocionalna, informacijona i energetska investicija ovdje je ključna. Dakle, radost unesite da je to već ostvareno. Jer to jeste ostvareno. Svaka želja koja nama padne na pamet, a da je stvaralačka, to je već ostvareno u našoj duši. E sad mi imamo da pređemo te tačke A do tačke B, da steknemo iskustvo, da porastemo, da se obožimo, da jednostavno verujemo sebi da možemo sve da ostvarimo. Jer to je za Tvorca jako važno, za našeg jedinog Boga, da svaka njegova ćelija zna perfektno da upravlja sobom i celokupnom situacijom oko sebe. Dakle, ako ne možete da vizualizujete svoj dom, možda zbog nekih blokada, predlažem vam da na Pinterestu ukucate ključne reči i pojavit će vam se predivne slike. Možete ukucati tamo i svoje omiljene boje. Ja sam tako radila, uzela sam tri varijante, dakle, odnosno tri boje, a to su tirkizno plava, nežna, svetla nijansa bež kajsija i bela boja. Za belu boju kažu da nije boja, ali eto, ja je volim i kad bi vam rekla da je sad moj stan samo u toj nežnoj tirkizno plavoj i toj nijansi bež kajsija, to nije tačno, zato što postoje i beli zidovi, i bele zavese, i bela kuhinja, i beli ormani. Dakle, ipak ću navesti da postoji i bela boja. I onda sam tako sklapala slike svake prostorije i štampala i gledala u njih svaki dan. I kasnije sam u tim divnim nijansama boja sve odradila. I dizajn zidova, i nameštaj, i garniture za sedenje. Ispalo je prelepo i sada uživam. Inače sam sve pravila, ništa nisam mogla da kupim gotovo. Ono što mogu da vam kažem da sam po Božjoj volji, dakle, naletela na fantastične ljude koji rade fantastične stvari i koji uopšte nisu preskupi i uradili su mi nameštaj da ja ne mogu opisati koliko sam oduševljena. Dakle, sve to jednostavnih, ravnih, prelepih linija i zaista uživam. Dakle, to možete učiniti i vi. Ja se već sada radujem vašim rezultatima. Mnogi su ih ostvarili na ovaj način, pa možete i vi. I slobodno izmaštajte svoju kuću iz snova. Može ona biti na obali mora. Ove neke slike, ovih prostorija, to sam našla na ChatGPT-u, pa sam tamo dala neke smernice da mi daju slike u nekim pastelnim nijansama, zato što volim te pastelne nijanse. I ove su slike odavde, ali vi ćete sa Pinteresta naći mnogo, mnogo lepše slike i mnogo realnije. I onda sklapate prostoriju po prostoriju, deo po deo nameštaja i vidjet ćete. Radite tehnologije, dobit ćete i one koji rade nameštaj baš po vašoj zamisli i po slikama koje vi imate. Ako sam to ostvarila ja, a i mnogi drugi, nisam ja prva ostvarila, mnogo njih je ostvarilo to pre mene i ja im čestitam, a mnogi će ostvariti sada i posle nas. Dakle, eto, dala sam vam samo smernicu gdje da tražite najlepše slike za vaš budući dom. I ovdje vaša avantura tek počinje. Ponesite sa sobom ove ideje, osjećaje i vizije koje smo delili danas. Zapamtite, vaš dom nije samo mesto gdje živite, već odraz onoga što nosite u svom srcu i umu. Znate šta kaže Grabovoj? Što imamo u svesti, to živimo. Ono što imamo u kolektivnoj svesti, to imamo u realnosti čitavog čovječanstva. Prema tome, nosite u svom srcu i umu od danas sve najlepše, ono što ste izmaštali za vas i za ceo svet. I radite tehnologije, budite uporni. Ako sam ja mogla da radim 4 godine i evo sad za Grčku već radim 2 pune godine, onda možete i vi. A verujem da će to kod vas biti mnogo brže. Ja sam imala mnogo tih nekih detalja koje sam tražila i eto, to se sve ispunilo. Vidjet ćemo sad kako će ispasti to za Grčku. Ja verujem da će to biti po normi Boga, duboko verujem, znam, jer osjećam ogromnu radost u duši.
A čim imam radost u duši, ja znam da je to ostvareno. Dakle, vi kad ostvarite jedan cilj, drugi, treći, peti, vi imate sve veću radost u duši i znate da je Bog sa vama i da ćete sve postići. Dakle, neka svaka misao koju imate bude kao seme koje sadite u vrtu svemira spremno da procveta u nešto prelepo. Verujte u svoju sposobnost da manifestujete svoj prostor, svoj mir i svoju stvarnost. I kada postignete to, kada pređete prag stana ili kuće vaše koji ste stvorili bez kredita i isključivo snagom svoje svesti, setite se da podelite svoju priču. Vaše iskustvo može biti svetionik za druge i dokaz da je to moguće. Pridružite se sada, ne samo kao pojedinci, već kao kolektiv u misiji širenja ljubavi, obilja i mogućnosti. Zajedno, mi nismo samo graditelji naših domova, mi smo graditelji novog sveta, novog večnog sveta sa novim večnim naseljima. Ako vam je ovaj video pomogao, molim vas da ga lajkujete i podelite sa drugima. Pretplatite se za više inspirativnih sadržaja i do sledećeg susreta nosite svetlost koju ste ovde našli i neka vam put bude svetao. Ukoliko ne uspevate da ostvarite to što želite, predlažem vam da dođete na obuku o duši. Spoznaćete, otkriti, naučiti i primeniti i dobiti željeni rezultat. Ma o kojoj sferi života da je reč, vi možete sve postići. Jer ako se budete kretali kroz život sa starim načinom razmišljanja, imaćete stare rezultate. Ako u vašu svest trajno unesete tehnologije nove svesti i sve ono što ova nauka doktora Grabova je pruža, ovo je nauka o makrospasenju svih i o večnom skladnom razvoju svih, ako to prihvatite, promenite vašu svest, vaše telo ozdravljuje, podmlađuje se, a vi postižete bukvalno sve što želite sa radošću. I svaki dan ste sve radosniji i svaki dan ste sve više uvereni da ne postoji to što vi ne možete da odradite. Dakle, prijavite se za nove obuke. Obuka broj 1 Duša vodi uspeh prati, to je 29 seminara o duši uživo online. Imate 21 seminar i plus 8 dopunskih, ukupno 29. Individualni treninzi 1 prema 1, to je ukupno 21 sesija, praksa od 105 dana, tu praksu vodim lično ja i mentorski radim sa grupom i pojedinačno. Imate dostupnost mentora, odnosno mene, bukvalno 24 sata na dan tokom tih 5 meseci. Rane uplate sam pomerila da biste dobili ove ogromne bonuse, pogledajte dole na linku, znači do 10.1. imaćete ove bonuse 2024. Ovde vam je link, idete direktno na naš sajt i ispod ovog videa ćete imati isto link. Obuka broj 2, na jednoj platformi Uspeh 100%, više od 40 seminara u koncentrovanom i jasnom vidu. 30 seminara dobijate da svaki traje oko sat vremena i 10 dugih seminara. Dakle, ja sam do sada snimila novih seminara desetak, to mi je odnelo silno vreme, ali sam izuzetno srećna jer sam zaista dala koncentrat. Znate, kad sam radosna i srećna, znam da ćete sa tim vi postići rezultate. Ako sam postigla ja i masa ljudi koji su radili po programu Grabovoja, sigurno ćete postići i vi, zato što kako sazrevam kao predavač i kako sam svi 500 dela savladala i non stop ih obnavljam, tako dobijam uvide od jednog jedinoga Boga da mogu da vam dam koncentrat koncentrata od ovoga znanja. I kogod bude došao na ovu platformu, bukvalno ćete imati zaista ogromnu podršku, imaćete znanja i na vama je samo to da primenite. Imate tu i ogromne bonuse u vrednosti 2.500 eura za uplate opet do 10. 1.2024. po jednoj ceni od 29.000 dinara ili 250 eura. Link je ovde, a imate ga i ispod ovoga klipa.
Dakle, želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavljom je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Pozovite za knjige i seminare na +3 816 0725 2929. Poljubac svima i uživajte i dalje u praznicima sa svojim voljenima. I uvek se setite da možete sve da ostvarite, jer je Bog u nas ugradio samo i jedino uspeh.